Danas imamo u gosta jednog mog omiljenog hroničara prošlih vremena. Iako je u pitanju čovek koji je 10, možda i više godina mlađi od nas, u pitanju je neko ko se sa puno emocija seća svog detinjstva i nekih prošlih vremena i sve ih beleži u Stevanovu beležnicu koju čitam svaki dan na Facebooku, a nadam se da ću uskoro čitati i u nekom drugom formatu. Pričat ćemo o tome. Stevan Aleksić, profesor na Fakultetu savremenih umetnosti, profesor ilustracije inače, ali čovek koji tako me emotivno razvali svaki dan. Dobro nam došao. Hvala najlepše, hvala na pozivu i čast mi je biti u društvu ovako dve divne dame. Savremenice nekih stvari o kojima vi pišete. Drago mi je da je tako. Tako da je zaista zadovoljstvo je biti u vašem studiju. Da ti kažem nešto, ja između ostalog što volim da čitam te tvoje tekste, evo sad ću samo jedan delić od pre neki dan. Nedelja je veče, uz zvuke odjavne špice boljeg života nespretno se odvažavaš na pranje zuba. Pasta miriše na žvakaću gumu sa ukusom jagoda, užeglih banana, oranžine. Kupanje pa navlačenje pidžame preko čupave glave koje se ne spava u mračnoj sobi. Da se ostavi lampa, neka gori, dok se ovce ne pobroje. Zima je, ćebe ambasador je tu. Ako baš zakažu rebrasti radijatori, eto ga karirani termofor u pomoć. I tako, tekstovi su na razne teme i ti to tako vredno radiš svaki dan. Tako je, tako je. To je deo tvoje dnevne rutine više postalo. Apsolutno, da. Nema dana da ja već nešto nisam isplanirao, sastavio. Mada to je golema arhiva, tako da meni... Pitaju me često, kaže, kako ti šta, odakle vadiš to, šta radiš? Ja kažem, ja sam već decenija i više je prošla kako sam u tome, kako imam svoju arhivu, kako to prosto slažem, jeli, nešto proširujem neke arhive. U svakom slučaju, kako da vam kažem, to je jedan, ja kažem uvek, arheološki posao zapravo. Mada imam tu sreću, to je taj neki dar, pogotovo za umetnika kada ima to sećanje fotografsko, odnosno ja uvek kažem da se stvarno sećam svega od 5. godine svog života. Tu su mirisi, ukusi. Kako se to zove, sinestezija? Sada kada je pomenuta ta pasta sa ukusom jagode, ja sam se, apsolutno sam se vratila. To su bile prve paste za decu, za pranje zuba i znalo se da su dečje paste. Ne znam kakav im je bio kvalitet u odnosu na današnja čuda i sve redom, ali sam sve sam kompletno. Imam ukus, imam sliku, imam sve. Da, to je bio onaj Jagoda Dent, Paperinos i čuveni Zuki Dent, bez kojeg nismo mogli. Da, Zuki je bio, da, superheroj paste, tako da to je jedinstveno sećanje na Zuki. Slušajte, vi kojima ovo ništa ne znači u životu, mnogo ste mali, ima vremena, pričat ću ti jednom o tim stvarima, ali ovo je, mislim, znam da ima mnogo onih koji gledaju i koji isto imaju sad doživlja i baš doživlja. I špica boljeg života, nedelja veče, jao, sutra škola. Upravo to je to. Svi su reagovali baš tako, jao, i sećam se baš tih trenutaka završne špice i kad ti kažu okreni se ka zidu i spavaj. I gotovo, to je to, sutra škola, ujutru. 7:15 crtani film je bio signal za... Tako je. Naravno, pa to je sad ono što stvarno svega ima na beležnici. Naravno, ljudi moraju imati živaca, jer to je beležnica. Ja kažem, skuvajte kaficu i lagano listajte beležnicu, scrollujte, jer toliko toga ima. Tako da svi pronađu nešto za sebe. Ali stvarno to je horda nostalgičara. Ima ih dosta. Mi smo nešto tiši od onih koji su svaki dan po sistemu, ma daj bre, šta se hvataš za tu prošlost, tamo više, nemoj da smaraš, i gledaju u budućnost. Ja kažem, čekajte, okej, u redu je, ali hajmo da vidimo, moramo se doticati te naše prošlosti da bi znali kuda idemo. To je budućnost, moramo biti svesni, ali eto, nedostaju te stare vrednosti, a eto, moja generacija tako je nosi taj paket izuzetno zanimljivih stvari, tako da eto, sećamo ih se i prosto to kažu, pa patiš mnogo, pa mislim, patim, ali meni to s jedne strane i pokretačka snaga. Suštinski taj sentiment, on je sve prisutan kada stvaram i na polju ilustracije, odnosno filmskih plakata i to je prosto čitav moj taj umetnički angažman je, eto, ima uporište u toj,
kratkoj, ali zdravoj, odnosno tom detinjstvu koje je trajalo tih 10 godina do raspada Jugoslavije, ali prosto to čvrsto se držim jer odatle crpim tu energiju za stvaralaštvom. To stvarno jesu u stvari emocije. Neke stvari se i ne mogu vratiti i ne treba da se vraćaju. Prosto preživele su svoje. Ali ako bismo tu vrstu emocija koju smo imali prema njima umeli da opredmetimo u novim stvarima, mislim da bi nam život izgledao bolje. Pa da, tako je. Ja, verovali ili ne, nisam kao mala bila neko ko je baš voleo da jede. Čak smo imali, pa dobro, vi ste i sad jako vitki, ja imam neke drugo, mene začarala zla veštica u pubertetu. Ali pomen viršli iz crvenih, odnosno prvo belih pa crvenih kioska je nešto što će svakom koji je stariji od, da kažemo, 40 možda, jel? Apsolutno vratiti sve u igru. I užine za vreme odmora, i odlaske na Kalemegdan ili bilo gde. Znači, to su neke stvari koje deluju apsolutno trivialno, ali mi ih više nemamo. Mi ih više nemamo, da. Kad si pomenula crveni kiosk, pa to je najinteresantnija sjećanja su vezana za onaj stacioniran na Tašu. Da. I prosto odrasli smo na Tašmajdanu i taj sladoledžija kod Šanse, kod Don Kihota, ja tako kažem, i taj crveni kiosk, pa to je nama bilo sve. Mi smo trčali kao sumanuti, samo da prosto nešto je to kao užinamo, da odaberemo iz širokog asortimana, onog PKB-linih fantastičnih sladoleda i to, pa onaj crveni kiosk stacioniran kod Moskve, kod hotela Moskva. To je neverovatno. Pa ima ona scena iz Moljca kad Ljuba kupuje viršle i to tako strastveno konzumira. Kod crvenog kioska, koliko ja znam, to je jedina tvorevina sa ovih prostora koja se nalazi u Muzeju modernih umetnosti. Znači, primenjena umetnost. Od tad nismo napravili nešto što je prepoznato. Tako da nije samo u pitanju naš lični sentiment. A sad kako su bili praznici pa su hiljaditi put reprizirani filmovi tipa Tesna koža i tako to. I ja gledam s koliko ljubavi ja to gledam, a koliko je to sve blesavo. I koliko ja to sve znam na pamet. Što je meni drago što ti sad to kažeš, zato što eto, ja sam proveo opet to vreme ispred TV ekrana, opet po 100. put gledajući, ali nisu prosto svi nešto bili raspoloženi. Ja kad sam rekao da gledam ponovo, kažu, ja, pa nisi valjda lud opet. Kažem, ne, ja jesam lud, meni prosto, to je instant taj okidač, znaš, meni je to potrebno. I ne samo zato što su maestralni glumci, pa to se više roditi neće, nego zato što vidim i taj stari Beograd u tim kadrovima i onda uživam. Bezbrižan, prilično. Prilično bezbrižan. Donela sam vam nešto, ajde pogađamo. Nešto da nisam mogla da se setim. Evo, možete da zoomirate, molim vas. Šta ovo beš? Mediteranske igre. Mediteranske igre. Izgleda da jeste. Mediteranske igre, mislim Split. Split. Ili neko, ne, možda i evropsko prvenstvo, neko ili u plivanju ili tako. Pa vidi ovo. Čekaj. Prosveta, pa onda. Mesam. Čuj. Radila. Pa čekaj, radost Evrope. Pa kak? Evo ti, radost Evrope. Dobro, to je još. Dobro, to ima i dalje. Zabavno-rekreativni program TV Beograd. Sjajno. Aha, to nemam. Badel. Pa ovo je sjajno. Ima tu svašta još nešto da ne zadržavam. Ili imaš već sa Vladom Kalemberom srebrnim filmom? Jesi znala? Jesi znala? Nisam znala da je tu, ali sam znala da negdje može da bude. Poklanjam ti ga. Poklanjam ti ga. Tebi će značiti više nego meni. Meni znači jako. Mislim, moja soba je tih 80-ih ranih bila više ovako jedan memorijal srebrnih krila. Sva je bila oblepljena. Šta ćete? Mladost, ludost. Apsolutno. Dobro, Stevane, hoće li ta knjiga? Pričali smo pre više od godinu dana i znam da je spremaš. Radim na tome, evo, kažem, toliko je posla, toliko obaveza, a i nije lako izdati prvu knjigu, jer ja stalno nešto sad oduzimam, sad dodajem. Pa evo, ljudi insistiraju da ubacim neke
nove tekstove, kažem, dobro, ajde. Tako da, suštinski, kažem, ide uskoro u ruke recenzenata, pa da vidimo šta će se desiti. Evo, ja se nadam da je ova godina ta koja će konačno biti... Hajde, ja mislim da neke stvari treba da budu u papiru. Apsolutno, to će biti svedočanstvo jednog vremena. Da, daleko bilo da se poredimo, ali jedno mi se sasvim slučajno 94. sećam se. Dobila sam onu agendu, nije još bilo toga kod nas mnogo, Pingvinovu kao dnevnik. Iz nekog razloga ja sam počela manje da beležim, a više da isecam iz novina ili da lepim, na primjer, račune iz samoposluge, pa neke tekstove, članke i sve redom. I ispostavila se to nije bila baš jako dobra godina, da smo mnogo toga kao društvo, kao sad zovemo region, tad smo bili zemlja, preživeli i sve i svašta. Međutim, kad otvorim i vidim, na primjer, račune i samoposluge su jedno ozbiljno svedočanstvo. I šta smo kupovali i koliko je šta koštalo i šta se dešavalo. Tako da, molim te, evo ja apelujem na recenzente, na izdavače, neke stvari moraju da se listaju. Nek scrolluje, ovi mlađi nek scrolluju, mi bismo ipak da sednemo i da onako sa nostalgijom prelistamo. Verujte mi, ja evo radujem se, jedva čekam taj trenutak da to bude u mojim rukama. Naravno, imam problema sad malo i sa samim naslovom. Zapravo, u vremenu smo kada se dosta zapravo piše o tim vremenima i kao da smo pomalo i zatrpani, a često viđam sad, tu je Jugosloven, Jugoslovenka, Jugo, i onda sad sama pomisao da moram prosto da izvučem tu suštinu i da se tačno zna o kom se vremenu govori, na šta ja tačno prosto asociram i tako dalje. Tako da ima tu još posla, ali evo. I molim te, neka to bude prvi tom. I ovi koji sada ne razumeju o čemu mi pričamo će odrasti, pa doći i u neke godine kada će želiti da se sete onoga što im nije možda bilo toliko životno važno kad su bili tinejdžeri, ali kasnije budi ne samo sentiment, nego se čitavo osjećanje na vreme kad si bio mlad, kad si uživao u nekim slobodama i osjećanjima koje ne možeš da imaš kad odrasteš. Kako god. Da, do tada čitajte na Facebooku, je li tako? Apsolutno, da, zapravo na Instagramu. Stevana Beležnica, jeste, tako. A želim da te pitam još nešto, pošto vidim da tu ima nekih noviteta i dalje se baviš slikanjem plakata, ilustracijama, predaješ svojim studentima i vidim da proširuješ svoje prijateljstvo sa Jean-Claude Van Damme-om. Hoćete li se sresti više uživo? Ja se nadam, nećeš verovati, ali sinoć mi je pisao jedan od njegovih, kako se to kaže, menadžera, što god. I sad treba da pošaljem ceo paket plakata i omota koje sam ilustrovao za nemačko tržište i kaže, postoji najverovatnoća da će on to isprintati, okačiti u svom malom kafeu u Belgiji. S obzirom da je on iz Belgije, rodom, ja sam se potpuno oduševio i naravno rekao sam, molim vas, pozdravite ga. Nemojte da ga ne pozdravite. Ipak smo odrastali od njegova filma. Tako da, zaista, evo sad je već 7. naslov na putu za Nemce. On to uredno prati, to je zaista on. On se uvek zahvali Stevanu na Facebooku, sve piše mu. Jeste. Jean-Claude Van Damme lično i personalno. Tako da to mi je fantastično. Jer prosto, evo, ništa nije slučajno. Eto, to detinjstvo i te 90. godine zapravo kad je on doživeo ekstremnu popularnost s kraja 80-ih pa sve do sredine 90-ih. To je nekako nama bio i prozor u svet i u videoklubovima smo zaista uživali iznajmljujući njegove filmove i on je bio Bruce Lee 90-ih i to je nešto nama bilo atrak meni. A baleta. A da, on je počeo tako, da. I onda prosto, eto, i trenirao sam dosta borilačke veštine baš zbog njega i sad kad pogledaš zaista dobro poznajem zapravo gradivo, tako da sam te ilustracije vrlo uspešno nekako i plasirao. Ja da sam na tom mestu, ja bi njemu zakazala viđenje u tom kafiću u Belgiji. Pa to nije loša ideja. Pa mislim, stvarno. Ja ću insistirati da se što pre sastanemo, neozbiljno. Pa ko zna, možda zaigramo u nekom filmu. To je velika želja. Jel da? Eto, da kažemo i nešto o budućnosti, da ne bude da samo pričamo o prošlosti. I u Beležnici, kako je Stevan dobio ulogu
rame uz rame sa Jean-Claude Van Damme. Apsolutno. Tako je. Hvala ti na lepim osjećanjima koja su nam sve potrebnija. Toliko je turobnog oko nas, toliko je bezvoljnog da... Meni su Stevanovi tekstovi bukvalno kao terapija. Pa to predlažem i vama. Hvala najlepše i mnogo mi to znači. Zaista i hvala još jednom na pozivu. To što ti znači samo da moraš i dalje da radiš po Boga mi i više. Časna pionirska reč. Čekamo. I idemo dalje.